Agamemnonove priče. Zagonetka dečije psihe. Priča Desimira Milenovića. Neki očevici se nisu odmah šokirali. Ljudima se učinilo da to neka nestašna deca s vrha jednog od najvećih solitera u centru Bora bacaju poveće lutke koje zatim svom težinom udaraju o betonski pločnik ispred zgrade. Oni koji su shvatili da se u soliteru broj 6 ulici Albanske spomenice događa nešto tragično, a u nemoći da pomognu, hvatali su se za glavu i vrišteći trčali ka mestu gde su ležala dečija tela. 50-godišnja domaćica Malina Radenković, stanarka susednog solitera, stigla je među prvima. Još je pod utiskom stravičnog događaja. Sa komšinicom Dafinom Milanović sedela sam na terasi njenog stana u prizemlju i razgovarala. Odjednom, komšinica Ljubica, dobrosavljeva žena, kao bez daha, protrča pored zgrade. Upitah je kud to juri, a ona, sva usplahirena, odgovori. Pala je jedna devojčica. Zgrabih neku posudu sa vodom i potrčak za njom, kad tamo, uz devojčicu i dečak, leže okrenuti glavama jedno prema drugom. Učini mi se da dečak daje znake života. Jadna mi nada. Dvoje dece, devojčica i dečak, ležali su mrtvi. Ali ko su oni? Čiji su? Nagađanje nije trajalo dugo. Dok je jedan vozač sa njihovim beživotnim telima jurio prema bolnici, žene i ljudi su potrčali ka 8. spratu, gde je jedan prozor bio otvoren. Kad su ušli kroz nezaključana vrata u stan 43, više nije bilo nedoumice da su to deca 31-godišnje daktilografkinje Jelice i 54-godišnjeg advokata Dušana Predića. Uz mnoštvo tragova da su se deca do maločas ovde igrala, na kauču, pored prozora kroz koji su skočili, na 7 žutih komada hartije, njihov 13-godišnji Boban, odličan učenik 7. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, napisao je oproštajno pismo majici Jelici i očuhu Dušanu. Istog popodneva, pre nego što su nesrećni roditelji saznali za tragediju svoje dece, ovu dečakovu ispovest pred smrt odneo je, po službenoj dužnosti, jedan od inspektora Borskog SUP-a. U gotovo svim dnevnim listovima objavljena je vest o tragičnom događaju. Novinar Miloljub Milošević je, između ostalog, napisao u Politici. Boban Veljković 13 i Suzana Predić 5 skočili su sa 8. sprata i ostali na mestu mrtvi. Njihovi roditelji, Jelica i Dušan Predić, u trenutku nesreće bili su u selu Luka kod Bora. U Borskom SUP-u smo saznali da su nastradali Boban i Suzana ostavili oprošteno pismo u kojem se kaže da su isprljali tepih u spavaćoj sobi svojih roditelja i da odlaze u smrt bojeći se batina. Kroz prozor spavaće sobe prvo je skočila Suzana. Sutradan u istom listu je znatno opširniji tekst iz kojeg nekoliko rečenica privlači posebnu pažnju. Iz nezvaničnih priča koje ovih dana kolaju Borom saznali smo, međutim, da su Suzana i Boban imali opravdan strah od batina jer su ih roditelji, navodno, tukli i za najmanju sitnicu. Odlazeći u Borski SUP uzgred, saznao sam da je neko, verovatno ogorčen onim što se priča po gradu, pocepao nekoliko posmrtnica kojima nesrećni roditelji obaveštavaju rođake i prijatelje o svojoj nesreći. Radivoje Punčić, zamenik načelnika u Borskom SUP-u, hvata se za kosu. Pa ovo je, kaže, neverovatno. Deo čaršije na zaista najsuroviji način otežava bol ovim čestitim i nesrećnim ljudima. Advokata Predića, koji je godinama proveo na mnogim odgovornim poslovima, svi znamo kao dobroćudnog i mirnog čoveka. On maltretirao decu. Kako ljudi mogu tako nešto da pričaju? Gde im je ljudskost? Istina, sada pokojni Boban je njegov posinak, dete iz Jeličinog prvog braka, ali pouzdano znamo da se on prema njemu odnosio kao prema najrođenijem. Da ima bar trunke istine u onome što se po gradu govori, a novine, nažalost, prenose, onda mi ni časak ne bismo sedeli skrštenih ruku. Uzalud sam zatražio da pročitam oproštajno pismo. To ne može. Ne želimo da bol roditelja učinimo većim. Ono bi ih šokiralo. Pokazat ćemo im tek kad prođe izvesno vreme, kada se malo povrate od tuge. Inače, ja sam ga čitao.
I nisam stekao utisak da su deca zbog straha od batina otišla u smrt. Pre će biti nešto drugo. Uostalom, u novinarskom poslu, da kažemo i ovom prilikom, ima mnogo neugodnih trenutaka. Boban i Suzana, dva zlatna deteta, kako mi pre nego što uđoh u zgradu, za njih dvoje reče jedna žena uplakanih očiju, dan ranije, uz mnogo suza, baš na Bobanov rođendan, sahranjena su u Luci, selu njihovih roditelja. Sada, međutim, noć posle toga, u dvosobnom stanu Predićevih, od njih treba da potražim odgovor na pitanje da li je najgore moglo da bude izbegnuto. Iz stana dopire lelek. Zvonim, ulazim. Crnina, bol, suze. Bobanovu i Suzaninu majku Jelicu pridržavaju muž Dušan i njen brat. Žena Rida. Zašto, ponavlja Jecević, zašto ste to učinili? O, deco moja, o zlata majčina. Njen muž Dušan, takođe uplakan, uspeva da bude pribraniji. Neka je na obrazu, kaže onima koji me u ovoj nesreći još unesrećuju. Sve sam učinio, zaista sve, da bi Boban imao srećno detinjstvo. A eto šta sam dočekao. Advokat Dušan Predić i daktilografkinja Jelica u braku su od oktobra 1973. Njihova deca iz prvog braka su već odrasla, roditelji su. Kad se Dušan venčao sa Jelicom, Boban je bio trogodišnjak. Posle 4 godine u novom braku je rođena Suzana. Tata, kako je lepa, uzviknuo je Boban kad ga je očuh Dušan odveo u porodilište. Od toga dana svi tvrde da je Suzana postala njegova najveća ljubav. Susedi su jednoglasni. Neizmjerno ju je voleo. Igrao se sa njom, čuvao je, pa je utoliko veće zaprepašćenje zbog svega što se dogodilo. Otac porodice, ugledni borski advokat, kroz suze govori o onome što je prethodilo tragediji. Majka mi se razbolela, pa u nedelju ujutru žene i ja odlučismo da je obiđemo u Luci. Suzana je htela s nama, ali je Boban pred polazak zamolio. Suzice, ostani sa tvojim baticom da se igramo. Kada je ponovio molbu, rekao sam ženi, pa neka ostane. Njih dvoje se uvek lepo igraju. Automobilom smo krenuli u 10 pre podne. Predveče, negde oko 17 časova, na putu prema Boru, presretoše me jedna pa druga kola. Zaustavili su nas, ali ljudi nisu odmah smeli da nam saopšte šta se zaista dogodilo. Ostavili smo ih vesele i razdragane, a zatekli mrtve. Dušan i Jelica zaplakaše, neizdržani rodbina. Stanom se razleže lelek. Kad se malo smiriše, Dušan nastavi. Čuo sam za to Bobanovo pismo, ali nisu mi ga pokazali. Boban je navodno strahao da će biti tučeni zbog toga što su napravili štetu. Ne mogu da poverujem da se plašio. Nikada na njega nisam digao ruku. Nikad. I Jelica potvrdi reči svog supruga. Deca kao deca. Umela su da zasluže batine. Ja sam sigurno, kao i svaka majka, umela da se ponekad na njih i naljutim, da onako ovlaš i udarim, ali Dušan, on ne. Jednom je Boban razbio kristalnu vazu. Nije to učinio namerno, ali se možda pribojavao. Dušan ga je međutim zagrlio i rekao, sine moj, čuvaj se, pa to je moglo i da te poseče. Da i ne pričam kako se ponašao prema Bobanu u drugim prilikama. Baš zato ga je dete mnogo volelo i često pitalo kada će on moći da uzme njegovo prezime Predić umjesto svog Veljković. Dušan nastavi. Zato, dok ne vidim pismo, samo mogu da pretpostavljam šta se dogodilo. Možda je Suzana, igrajući se, pala, a Boban, ne mogavši to da preživi, krenuo i sam za njom u smrt. Ali, ako je tako, otkud onda pismo? Skrhani bolom, Dušan i Jelica iznosi druge verzije, pa opet spominju pismo kojim, uzgred rečeno, susedi samo delimično prepričavaju. Kažem im da meni u supu nisu hteli da ga pokažu, pa Dušanu predlažem da sam pokuša. Okreće broj telefona. S druge strane stiže potvrdan odgovor, pa Jeličin brat odlazi po poslednje reči dece. Vraća se brzo. U plavom službenom kovertu uredno složeno 7 žutih papirića. Majka kroz plač potvrđuje. Bobanov rukopis. Nesrećni otac jeca i glasno čita. Danas je 24. oktobar 1982. godine. Još 2 dana pa bih imao 13 godina. Suzani je trebalo još 34 dana pa da ima 5 godina. Pitao sam je da li želi da pođe sa mnom na onaj svet. Rekla je da hoće. Danas sam hteo da isprobam
onaj novi perač tepiha. Pošto nisam imao tečnosti za tepih, stavio sam tečnost za suđe. Uključio sam i lepo je išlo. Ali kada sam drugi put stavio tečnost i uključio, voda je, međutim, izašla i onaj tepih se namokrio. Uzeo sam peglu i počeo da trljam. Međutim, na pegli se uhvatila neka korica. Ja sam počeo da je stružim. Međutim, sve sam izgrebao peglu ispod. Znam da bih za ovo dobio batine kao nikad u životu. Zbog toga sam otišao. Ako želite da me sahranite, moja poslednja želja je da me sahranite sa mojim biciklom, a Suzanina je da je sahranite sa ćupijem, pokrivačem za lutkina kolica. Mi smo na onaj svet otišli u tačno 3 časa. Sat u spavaćoj i dnevnoj sobi će da vam tačno u ovo vreme zvoni. Naravno, noću. Ja vas mnogo pozdravljam kao i Suzana. S Bogom. Bobi i Suza. Roditelji i rođaci zaridaše. Prihvatih poslednju stranu pisma, ispod potpisa otisci detinjih prstiju. Kad se roditelji malo povratiše, neko od rođaka kao za sebe reče: zaista, u noći između nedelje i ponedeljka, oko 3 časa, sat je zazvonio. Šta su deca time htela? Kako je 13-godišnji Boban mogao da se odluči na ovaj strašan čin, nagovorivši najpre da u smrt krene sestra koju je mnogo voleo, a posle samo nepun minut i on sam? Ko je za sve ovo kriv? Pouzdanih odgovora nema. U utorak popodne na groblju sela Luka ispod planine Sto, u prisustvu roditelja, rodbine, prijatelja i 100 vršnjaka, kovčezi sa mrtvim telima brata i sestre su spušteni u zajednički grob. Ispunjena je i njihova poslednja želja. Pokopani su i Bobanov poni bicikl i Suzanin pokrivač za lutke. I sve nade njihovih roditelja. Ostala su samo mnoga pitanja i buketi cveća koje Bobanovi drugovi i Suzanine drugarice neprestano donose na mesto nesreće. 10 dana posle ovog tragičnog događaja, drugi put sam u kući unesrećenih roditelja, Jelice i Dušana Predića. Tuga, crnina, suze. Sedimo u sobi u kojoj su se deca najradije igrala. Odavde kroz zastakljena vrata pogled u kuhinju. Pucketaju 2 velike voštanice. Pored stola, na zidu, kavez sa parom papagaja. Ptičice se šćućurile u uglu. Od dana kad su deca otišla, više niko nije čuo njihov cvrkut. Uz Bobanov kauč gomila školskih knjiga, svezaka, western romana. Tu su se on i sestra najčešće igrali. Na kauču u susednoj sobi ostajalo je posle njih samo oproštajno pismo koje ne govori mnogo o pravom razlogu za tragičan korak. Nastojao sam da saznam šta je nagnalo ovu decu na ovaj nerazuman čin. Dugo sam razgovarao sa roditeljima. 5-godišnja Suzana, koja je prva skočila, bila je vesela i bezbrižna devojčica, miljenica porodice. Svi su je mnogo voleli, a ona posebno brata Bobana. Bobanu je posebnu pažnju posvećivao očuh Dušan. Bili su, tvrdi on, otac i sin, a ne očuh i pastorak. Iako nije bio moj pravi sin, Boban je bio moja sreća i velika nada, kaže on. Dobro je učio i ja sam hteo da ga školujem. Da ne bi osjetio da sam očuh, najčešće sam mu posvećivao veću pažnju nego Suzani. Razgovarao sam sa njim kao sa ravnopravnim članom porodice, kupovao sam mu, ispunjavao mnoge želje. Letos, dok smo bili na moru, nismo se odvajali jedan od drugog. Boban je sam tražio da mi nešto pomogne, da, na primjer, odnese pismo u poštu. Čaršija mi sada prebacuje da je morao da mi svakog dana donosi novine. Uzgred, zbog posla ih retko čitam, ali i da jeste onako kako se priča, zar je to toliko strašno? Pa, kiosk nam je, tako reći, pred kućom. A Bobanov pravi otac? Nije li dete možda čeznulo za njim? Pitamo. Boban je mene zvao tata. O pravom ocu je retko govorio. Jednom je čak rekao, moj bivši tata. Bio je veoma vezan za mene. Čime je bio preokupiran? Voleo je svoj bicikl. Sa njim je sahranjen. Čitao je svakojake knjige i uživao da gleda filmove. Pratio je čak i onu seriju filmova Strave i užasa. Od tad se izmenio. Noću se mnogo plašio i nekoliko meseci je spavao sa mnom. Ostalo znate. Bio je odličan đak. Slobodanka Adamović, 37-godišnja domaćica, Dušanova je ćerka iz prvog braka. Udata je žena i majka. U crnini je. O Bobanu kaže, moji brat i ja smo smatrali Bobana kao najrođenijeg.
Bili smo praktično jedna porodica. Boban se često družio sa mojom ćerkom Nelom, koja je godinu dana mlađa od njega. Moj otac je prema njemu bio pravi otac, pa je Boban bio više vezan za njega nego za majku. Slično mi je rekla i Bobanova baka, po majci Jelici, Marija Martinović, 56-godišnja domaćica iz sela Plavne. Kad god je dolazio kod mene u selo, Boban se hvalio kako mu je u Boru lepo. Ponekad, kada bi se moj starac ljutio na mene, on bi me tešio. Pusti njega, bako, vodit ću ja tebe kod mene u Bor. Starica zaplaka, ostali joj se pridružiše. Od Predićeve krenuo sam do prvih susjeda. U stanu broj 45 dočekao me je 58-godišnji penzionisani rudar Dušan Stojanovski. Predićeve, kaže, dobro poznaje već 8 godina. Šokirao sam se kad sam čuo šta se dogodilo. A ta deca su zaista živela u srećnoj porodici. Imala su, kako da kažem, pravo detinjstvo. Gotovo svakodnevno sam bio u kući Predićevih. Mogao sam kod njih i bez kucanja. Uvek sam nailazio na vedru atmosferu, na smeh i šalu. Priča da je Dušan maltretirao dete obična glupost. Imaju li dušu oni koji to govore? U stanu broj 41 Božana, rudarski tehničar, i njen muž Dragoslav, hemijski laborant, zaslužiše im oči kad spomenuh imena dece. Da su ti ljudi maltretirali svoju decu, onda bi mi u komšiluku to morali da znamo, kažu. Sramota je ovo što se govori o njima. To je osuda čoveka koji je o tuđem detetu brinuo kao o svom najrođenijem. Bobanu je bio više i od oca, bio je prijatelj i drug. Zvonim na vrata stana broj 54. Dočekuju me Jelica i Božidar Stevanović. Oni imaju sličan odgovor. Nikada u kući Predićevih nismo čuli povišen glas, veli Božidar. Strahota je ovo što se priča. Dušan je bio dobar otac, a ne loš očuh. Bobana je oslovljavao sa sine, ponosio se njim, a imao je i sa kim. To je bilo prekrasno dete. Ne znam šta mu bi da ovo učini. Božidaru ovlažiše oči. Jelica prihvati maramicu. Na rastanku rekoše: pitajte druge komšije, ali ćete čuti isto. Strah od batina nije pravi razlog za ono što se dogodilo. Na ulicu Albanske spomenice, u kojoj je Solitar, odakle su deca skočila, nadovezuje se ulica 3. oktobra. U zgradi broj 6 stanuje pravi otac sada pokojnog Bobana, 31-godišnji kvalifikovani radnik građevinske radne organizacije Sloga, Dušan Veljković. U stanu je sa 29-godišnjom suprugom Slobodankom i njenom 14-godišnjom ćerkom Vesnom. Od stana Predićevih do stana Veljkovićevih je najviše 5 minuta hoda. Voštanice, crnina i tuga i u stanu Veljkovićevih. U sve i ogorčenje. Mene, kaže Dušan Veljković, niko ništa ne pita, a ja sam otac, imam dosta toga da kažem. Kad se malo smirio, poče priču o svom teškom detinjstvu, služenju kod imućnijih ljudi u selu, poznanstvu sa Jelicom i razvodu, odlasku na privremeni rad u inostranstvo, školovanje u Beogradu za kvalifikovanog mašinistu kao stipendista Titovog fonda, a zatim pređo smo na ono zbog čega sam i došao. Bobana sam jednom onako uzgred pitao: sine, da li te možda tuku kod kuće? Ne, odgovorio je i sagao glavu. Šta znači to saginjanje glave? Uvek je gledao u zemlju kad sa mnom priča. Često ste ga viđali? Retko. Kad poslednji put? U jesen prošle godine kada je bio na radnoj akciji. A zašto ste ga retko viđali? Ja sam izbjegavao da se sretnem sa sinom, smatrajući da će to u njihovoj kući da izazove svađu. A tamo gde se roditelji svađaju, za decu nije dobro. Znate li kako je Boban kod njih živeo? Bio sam uveren da mu nije loše. On je čovjek pravnik, advokat. Bobanova majka je također zaposlena. Dobro zarađuju. Imaju pristojan stan. Čovjek zaplaka. Kad se smirio, upita ga: na izgled sve je u redu, a ipak dogodilo se ono najgore. To će mi boleti celog života. Šta je mog Bobana i njegovu sestru oteralo u smrt? Nije to sigurno iz čista mira, ali ono opet, zbog čega? Ako se zaista plašio batina, mogao je kod mene da dođe. Imalo je ovde mesta. Da li je Boban nekada bio u vašem stanu? Ne, nije. Dušanova žena, 29-godišnja servirka Slobodanka, je također u crnini. Pažljivo sluša dok on priča, a zatim kaže: sasvim je sigurno da bi u našem stanu bilo mesta za to dete.
Uostalom, kako Dušan brine o mojoj Vesni, tako bih ja o njegovom Bobanu. Sada je, nažalost, za sve kasno. Srce mi se cepa i za malu Suzanu. Godinu dana je ta devojčica u dečijem obdaništu bila moja ljubimica. Koliko je samo provela vremena kod mene u krilu. Srce moje, ona nije znala kud odlazi kad je skočila sa prozora. Slobodanka ne zadrža suze. Krenu smo. Ni u kući pravog oca nema pravog odgovora zbog čega je 13-godišnji odličan učenik osnovne škole Vuk Karadžić u Boru nagovorio svoju sestricu da ode u smrt, a zatim je i sam to učinio. Nebojša Colović, učenik 7. razreda, jedan je od najboljih drugova tragično nastradalog Bobana Veljkovića. Opraštajući se od njega na groblju u selu Luka, dečak je pored ostalog rekao: ostale su samo uspomene, naši dečji nestašluci, naše male tajne i tvoje petice u dnevniku. Danas je trebalo da slavimo tvoj rođendan, da budemo srećni i veseli. Umesto igre veselja, mi te ispraćamo na tvoj poslednji put. Pitao sam Nebojšu, zašto je tvoj drug to učinio? Ne znam, kaže. Ne verujem da je zbog batina. Ja sam kod njega odlazio, ali nisam stekao utisak da se plaši očuha ili majke. Njih dvoje su nas uvek lepo dočekivali. Kada bi umesto petice dobio 4, Boban bi obično rekao: moji će me zbog ovoga omodriti od batina. Nikada, međutim, nismo primetili da se to i dogodilo. Sutradan je, kao i obično, uvek veseo stizao u školu. Da li ti je nekada rekao da je tučen? Ne. Da li misliš da su ga tukli? Ne verujem u tako nešto. Mi, deca, obično znamo koga roditelji tuku. Ne čini mi se dovoljnim ono što sam čuo u razgovoru sa roditeljima, rođacima, susedima i Bobanovim drugovima. Podlazim u osnovnu školu Vuk Karadžić. U učionici 7.3 odeljenja jedno mesto je prazno. Umesto svezaka na školskoj klupi je cvetić. Jutros ga je donela jedna Bobanova drugarica. Bobanova razredna, duboko potresena onim što se dogodilo, kaže da nema snage da razgovara o mogućim uzrocima tragedije, pa u ovoj školi u kojoj je 680 devojčica i dečaka potražih učitelja Aleksandra Ristića. Boban je bio njegov učenik od 1. do 4. razreda, a on je ovako rekao: nisam imao dovoljno snage da odem na sahranu. Deci sam valjda nekako uspeo da objasnim, a vama da dodam još i ovo. Pre nekoliko godina udavio mi se učenik, a ubrzo posle toga jednom đaku je ubijena majka. Doživao sam to kao ličnu tragediju, a ovo što se sa Bobanom dogodilo, bilo je već previše. Kako je dete bio Boban, kakav đak, među 10 najboljih u generaciji. Nikakvih teškoća sa njim nije bilo, naprotiv, a dete kao i svako drugo. Da li ste razgovarali sa njegovim roditeljima? Išao sam i u kuću njegovog očuha i oca, i oni su dolazili kod mene. Nije bilo nikakve posebne potrebe za tim razgovorima, ali ne može da se kaže ni da su bili rutinski. Kakav je utisak na vas ostavio očuh? Uveren sam da je on istinski tom detetu želeo dobro. Interesovao se za Bobana, postavljao se kao rođeni otac. Šta je, međutim, Bobana nateralo da oduzme sebi život, to ne umem da objasnim. Osnovna škola Vuk Karadžić u Boru nalazi se naspram solitera sa kojih su skočili Boban i Suzana. Direktor Vukosava Vlahović je istovremeno i školski pedagog. Nisam upoznala njegove roditelje, kaže ona, jer nije bilo potrebe. Velja, kako su Bobana iz Milošte zvale njegove drugarice i drugovi, je bio dobro dete, nadprosečno inteligentno. Posebno se isticao u gradivu o saobraćaju, pa je na više takmičenja osvajao nagrade. Njegov nastavnik tehnike, Dane Sarafinov, mi je između ostalog rekao da je Boban često govorio kako nema dovoljno vremena. Ne znam kako to da objasnim, ali znam da je njemu inteligencija omogućavala da za veoma malo vremena postigne odlične rezultate u učenju. Od majke Jelice i očuha Dušana, Bobanovih roditelja, saznao sam da je on bio veliki zaljubljenik filma. Nije propuštao gotovo nijedan na televiziji. O ovom saznanju ne govorim Vukosavi Vlahović, ali ona sama ovo dotiče u razgovoru. Deca su nam, kaže, preopterećena filmovima. Njihov uticaj na dečiju psihu još nije dovoljno istražen. Eto, na primer, 2 večeri pre ovog događaja na televiziji je prikazivano jedno delo u kojem devojka skače sa više spratnice, ostaje živa, ali težak invalid. Nju okružuju pažnje. Prisjetih se jednog od posljednjih Bobanovih crteža.
u bolničkom krevetu leži dečak, a pored kreveta 3 drugara sa cvećem i knjigama. Ko zna šta se vrzmalo u njegovoj glavici. Možda je mislio da će da preživi. U tom slučaju skrenuo bi pažnju na sebe. Listujući po Bobanovim sveskama, naišao sam na isečak pesmice u kojoj se u svakom stihu pominje smrt. Poslednji glasi: budućnost je vera. Ko za nju gine, taj živi kad umire. Sve ovo, nastavlja direktorka Vukosava Vlahović, zahteva dublju analizu. Ja bih samo dodala da su Bobanove godine doba ranog puberteta, pa možda baš tu treba tražiti prave razloge za ono što se dogodilo. Inače, koliko je meni poznato, ovo je redak slučaj da 13-godišnjak najpre nagovara na ovako nešto svoju sestricu, a zatim to i sam učini. Iz osnovne škole Vuk Karadžić put me odveo u Centar za socijalni rad u Boru. Poznatom borskom psihologu Olgi Živković ispričao sam šta sve znam o ovom slučaju. Uz napomenu da nema dovoljno elemenata da o svemu govori, uputila me na literaturu u biblioteci centra. Listam već 3. knjigu Psihologija deteta i mladih, doktora Leona Žlebnika. Ima, razume se, mnogo uzroka i uglavnom osnovni uzrok za oduzimanje sopstvenog života treba potražiti u slomu poverenja, razumevanja i ljubavi između roditelja i predadolescenata, slomu koji je počeo već za vreme njegovog detinjstva. Ako izuzmemo slučajeve kada roditelji ili jedan od roditelja ili pojedini vaspitač, učitelj, namerno, dugo i razume se krajnje nesvesno kinji, zapostavlja i šikanira određeno dete, što je već više puta oteralo preosetljivog predadolescenta u smrt, onda u predadolescenciji može samoubilačku reakciju izazvati ponekad strah od kazne, neuspeh u školi, eventualna pronevera školskog novca ili osvetoljubivost što su roditelji predpubertetliji ovo ili ono zabranili, što su ga strože kaznili, možda ošamarili i slično. Ukratko, čitav je jedan niz sitnih i neznatnih uzroka. Može se zaključiti da predpubertetlija čak i na taj način želi da stekne pažnju i ljubav koja mu toliko nedostaje i pomoć u svojoj subjektivno tako ogromnoj teškoći. Tražeći uzroke nemilog događaja kada se 2 dece bacilo sa 8. sprata, zamolio sam doktora Branka Đorđevića, neuropsihijatra Medicinskog centra u Boru, da razgovara sa majkom, očuhom, ocem, nastavnicima i drugovima pokojnog Bobana Veljkovića. Evo šta nam je doktor Đorđević rekao. Može se pretpostaviti da se kod njega pojavila adolescenska kriza u emocionalnom smislu, a pošto je i on dete razvedenih roditelja, ta kriza sazrevanja je bila jače izražena, pa je dečak polako zapadao u neurotsku depresiju. Naime, takozvana alarmantna, skrivena forma depresije obično je neprimetna za sredinu, a često i za psihologe, sociologe, pa i neuropsihijatre. Dečak nije nalazio pravi identitet u porodici jer je izostao i pravi autoritet oca i to se odrazilo kao gubitak nečega. Sazrevajući polako, upoznajući svet, konačno je došao u fazu kad može svoju ličnost da odvoji od drugih, a to je bitni deo u sazrevanju svake ličnosti. Međutim, nedostatak potpune porodice u podsvesti je doživljavao kao ja nemam i depresija je tu. Tog dana najverovatnije da je u pitanju bila izraženija kriza, čak i depresija. Ne videvši izlaz iz svog dubokog sukoba sa svetom, on ne uspeva da razreši relativno lak svakodnevni problem koji se javlja u odnosima između dece i roditelja, kao što su, na primer, oštećenje stvari, neposlušnost. Depresivni smatraju da život nije vredan i onda čine takav korak. A pismo koje je ostavio bio je samo poziv za pomoć koju, nažalost, u tom trenutku nije dobio. Zašto je povukao devojčicu? Verovatno, koliko sam mogao da saznam, da je ona bila osoba koju je najviše voleo, u kojoj je projektovao svoju ljubav koja mu je nedostajala. Onda razmišlja, kad već život te vredi, ne vredi ni za nju. Oslobađa sebe muka, oslobađa i nju. Takozvano pseudo-altruističko ponašanje, pomoć drugima. Znači, nije reč o želji da se nekome naudi, već da depresivnim raspoloženjem učini nešto u šta je ubeđen da je dobro delo. Smatram da nije bio dovoljno zreo da shvati da je smrt nešto konačno. Deci je potrebna ljubav, nastavlja dr. Đorđević.
Treba im pokloniti više pažnje, razumevanja, ući u njihove najintimnije potrebe, htenja, jer materijalna sredstva nikada ne mogu zameniti topli ljudski dodir. Manje, dakle, da se izgovaramo mi odrasli. Treba više da se okrenemo deci, ma koliko nas vreme i trka za boljim životom sputavali i ograničavali. Ukoliko sami u nekim situacijama ne možemo da im izađemo u susret, potrebno je ljudski zatražiti savjet od pedagoga, psihologa, socijalnih radnika, filozofa, neuropsihijatara. Film je takođe bio nešto u čemu je Boban nalazio oduška, ali ipak nije nalazio pravu vezu. Roditelji prema njemu nisu bili loši, nisam stekao takav utisak. Gledanje filmova strave i užasa, pa onda naučno-fantastičnih, čitanje slične literature, sve je to jedno radoznalo mlado stvorenje ostavljalo bez sagovornika kojeg nije mogao da nađe. Bobanov crtež, posljednji trag njegovog unutrašnjeg sveta, nosi jezivu simboliku, gotovo proročansku u kontekstu tragedije koja je usledila. A ovi nervozni potezi olovkom sad izgledaju kao neizgovorena ispovest. Vizualni testament njegove patnje. Na hartiji u sivim linijama izranjuju dve figure. Kosturi sa razjapljenim ustima i praznim očnim dupljama. Njihove tanke ruke su isprepletane, prsti iskrivljeni u nekoj tihoj molbi ili posljednjem grču. Iznad njih stepenice. One vode na gore, ali ne završavaju se jasno. Kao da vode ka nebu ili vode u prazninu. Pored njih stoji broj 1.000.000. Šta je taj broj značio za Bobana? Broj pokušaja da pobegne od svojih misli ili broj koraka od spasenja? U uglovima papira čudni simboli, obris drveta, neljudska figura s grotesknom glavom, životinja pognute kičme, mala kutija, nalik sanduku. Fragmenti nesvesnog, šifrovane poruke koje više niko ne može da dešifruje. Njihove su oči već tada bile otvorene preširoko, kao na crtežu, kao da su već sagledale ono što dolazi. Skeleti su stajali jedno uz drugo, kao što su i oni stajali. Brat i sestra, povezani u životu, povezani u svom odlasku. A vetar je tog dana bio tih, dok je dopirao kroz otvoreni prozor na 8. spratu. Samo se papir sa ovim crtežom negde u sobi pomerio. Poslednji dašak Bobanove ruke koja je ostavila priču koju niko nije umeo da pročita na vreme.